Bili ste malo na terenu. Ima negde da su vas nešto pitali, ne, da malo, nešto... Ne, malo, obično skoro celo područje ostaje još dole jug, Vranište, Crnokrište, Osmakova, taj deo da obiđemo, to nam je ostalo još, to ćemo u popodnevnim časovima. Inače, imali smo jednu neosnovanu primetbu od jednog kandidata za odbornike da na određenoj izbornoj listi za lokalni izbor nije upisana njihova lista, što nije tačno za Veliki Suvodol, Staničenje, ne znam, još na nekim mestima. Izgleda da su oni pobrkali evidenciju o prisutnosti članova njihovih u sastavu biračkih odbora, jer oni nemaju listu na republičkim izborima i ne mogu da ih ima u evidenciji prisutnih članova na biračkim izborima za republičke izbore. Dakle, samo za prošireni sastav na lokalnim izborima. Sad je 12, skoro pola jedan. Recite mi, kakva je izlaznost, selo, grad, da li imate... Nismo pravili razliku između sela i grada, ali imamo podatak za celo područje i on je 20,12% u 12 sati. U 12 sati 20? 20, a u 10 sati smo imali 9,2. Šta kaže vaše iskustvo? Pa iskustvo da je izlaznost za sada odlična i da možemo da očekujemo da će do kraja bar 50% da bude. Na zadnjim prethodnim izborima smo imali blizu 70%, 69 i nešto. Znači sad ako budemo imali 50 i nešto više od 50%, to će biti zadovoljavajuće. Finiš je obično popodne ili? Pa sad različito je. Sad je lepo vreme, ima dosta izlaze u prepodnevnim časovima. Postoji mogućnost da neki izađu i popodne, ali ima, recimo, dosta će da bude izlaznost i pri kraju. Neki čekaju baš kraj da vide da li odbori funkcionišu i kako funkcionišu pri kraju izbora. Da. Imate li neko biračko mesto koje onako za sada ima najbolju izlaznost? Nismo pratili prema ja mislim da Poljska Ržana, ovi kolege koji su bili, kažu da je kutija skoro puna. U stvari obe kutije, ne samo jedna. Obe. A ova udaljenija sela, tamo je mali broj. Pa po selima je manji broj, ali isto i velika je izlaznost na selima isto.